Nadam se da niko neće otvarati mormarić. Čudno. Pitam se, šta je tamo? Da vidimo. Oho, tu je neki sef. I ne jedan, već tri. Predlažem da vidimo šta je unutra. Ne, stanite. Nešto svetli. Ne. Stanite. Devojke, odvukli ste nas u challenge. U redu, ja prva otvaram sef. Cool, dobila sam milkshake od Snickersa. Ali kako ga piti? Šališ se? Samo treba otvoriti poklopac. Ups, kako se ja nisam setila toga? Mogu li da probam? Naravno da ne. Ovo je moj koktel, ja ću ga popiti. Osim toga, previše je ukusan da bi ga dala nekome. Cicija, sad ću te naučiti pameti. Ako je koktel tako ukusan, neka bude na tvom licu. Eto ti. Šta si uradila? Sve si prosula. To znači da nemam šta da pijem. To nije fair. Sad ja otvaram sef. Riba. Zašto neko dobija koktel, a ja ribu? O ne, tako odvratna i smrdljiva. Fuj. Drže dalje od nas. I jedi je brže dok se nismo ugušili. Ako povratim, vi ćete biti krivi. Jau, odvratno. Ne, nema šanse da pojedem to. Ali moraš. U redu. Oho. Jau. Muka mi je od jednog pogleda na nju. Odvratno. Zašto ste me naterali da pojedem to? Sklonite to od mene. Što se ti smeješ? Bolje otvori svoj sef. Slažem se, vreme. Je li to sve? Samo jedna Skittles bombona? Mora da je jako ukusna. Ne, obična bombona. Čudno. Ogo, šta ti se dešava? Devojke, pogledajte. Imam osip. I neobičan, već sladak. Super. Sad imam beskrajnu količinu Skittles bombona. Mogu li ja da probam? Naravno. Mmm, ukusno. Kate, hoćeš i ti? Ne, to je gadno. Super, to je stvarno najbolja bolest. Kate, probaj, šta ti je? Ma ne, neću. Fuj, odvratno. U drugoj rundi ja prvo otvaram sef. Oho, baš lepo iznenađenje. Još nikad nisam imala toliko igračaka. Oho, ovo nisu obični popiti. Od marmelade su. Devojke, da li ste ikada vidjeli tako nešto? Ne. Jesu li ukusni? Naravno. Prelepi su. Želim da pojedem svaki popit najbrže što mogu. O, da. Jao, i mi bi htjeli da probamo. Pretpostavljam da Kate neće biti protiv da zagrizemo malo od njenog popita. Mislim da neće. Hej, protiv sam. Nemojte ni da pipate moju hranu. U redu. Šta mene čeka u sefu? Oh, bolje da to nisam znala. Najviše na svetu se plašim crva. Zašto mi takva kazna? Tebi? Zašto je meni takva kazna? Skinite to sa mene. Molim vas. Tako je. Pala mi je na pamet odlična ideja. Mali usisivač će spasiti Kate. Hvala Bogu. O ne, jednog crva niste sklonili. Kojak, gde? Tačno iznad usne. Upse, stvarno sam propustila jedno. Kate, pusti usisivač, prestani da ga ljubiš. Gotovo, moj posao je završen, svaka mi čast. Jao, Kate, da si vidjela svoje usne, izgledaš kao žaba. Nije se lepo smejati tuđim problemima, zbog toga ćeš morati da pojedeš crve. Šta ste uradili?
Kakav užas! Prokletstvo! Sklonite ih od mene! Fuj! Hajde, gledaj šta ti imaš u cefu. Pogledat ću. Oho, tu je neki napitak. Nadam se da će me učiniti najlepšom devojkom na svetu. Kakav čudan osjećaj. A? Šta mi se dešava? Molim vas, pomozite mi! Kakva sam mala! Podignite me! Kako je slatka! Želim da je pomazim. Ogo! Sad sam najmanja devojčica na svetu. Ima i svoje prednosti u tome. Naprimjer, sad je popit Kate za mene obična trampolina. Baš je slatka. Sad ću da je pomazim. Hej, boli me. Vidiš šta si uradila sa mojim prstom? Platit ćeš za ovo. Kate, da li i ti želiš da vidiš borbu između male devojčice i crva? Mislim da će biti veoma uzbudljivo. Hajde, hajde. Julie, navijamo za tebe. Nadam se da će izdržati. Da, tako je. Da, da, udri ga. Da, bravo. To, najjača Julie je opet pobedila. Julie, čestitam, to je bilo moćno. Devojke, bez vaše podrške ne bih uspjela. Šta me čeka ovog puta? What? O ne. Sirovo meso definitivno neću jesti. Devojke, izvinite, ali to je već previše. Evo ti tanjir. Prijatno. Baš ste zli. To nije meso, već neka guma. Ne mogu ni da zagrizem. Dosta mi je. Mislim da noši viljuška bi trebali pomoći. Jedi. Ups, malo sam preterala. Sad mogu čak i tanjir pojesti. U redu. Fuj, ljudi nisu džaba smislili pržiti meso. Sirovo je nemoguće pojesti. Muka mi je od jednog pačeta. Više neće ući u mene. Julie, otvori svoj sef. Da vidimo. Oho. Unutra je čarobni štapić. Cool. Pitam se šta mogu dočarati sa njim. I kako to uopšte radi? Samo je zavrti. Udaraju me. Mislim da sam naučila. Za malo me nisi spalila. Vidiš šta si uradila? Kako te nije sramota kvariti tuđe stvari? Štapić je za sve kriv, nisam ja. Ups. Čak i mene može da povredi. Hajde da je stavimo na sto dok svi nismo izgoreli ovdje. Kate, otvori sad ti sef. Da, tako je. Jedva čekam da vidim šta je unutra. A unutra je sladoled. Daj nama da probamo. Sklonite ruke. Dobila sam samo jednu kantu. Tu nema mnogo. Dakle, sve je moje. Takva kašika je očigledno mala. Treba mi nešto veće. E, sad idemo. Nema ništa bolje od sladoleda po letnjem danu. Daj da ga bar liznemo. Ne, sklonite svoje jezike. Cicio. Kate, šta ti se desilo? Smrzla si se. Znam kako da je zagrejemo. Štapić će pomoći. Thank you. Devojke, hvala vam puno. Bez vas bih ostala ledena za uvek. A ovako samo gorim. Stanite, šta? Pa ja gorim. Ovo je odlična prilika da spremim svoje meso. Pečeno meso ću rado pojesti. Taman sam ogladnila. Kate, tvoja vatrena glava me je spasila. Ukusno. Spremila sam stvarno ukusno meso. Hvala, Kate. Vreme je da saznam šta me očekuje ovog puta. Ogo, Nutelu svi vole. I ja nisam izuzetak. Hej, vidiš šta si uradila? Nije problem, sad ću popraviti. Hej, boli me.
Prestani da bacaš po klopce. Neću više. Sad ću samo da jedem ovu prelepu Nutelu. Julia, ti možeš samo da sanjaš o njoj. Stigla sam da probam. Kakvi ste vi, cicije? Ali zapravo sam i ja dobila kap. Baš ukusno. Jel, devojke, imam problem. Ruka mi se zaglavila u tegli. Pomozite mi da izvučem. Šta sve nećeš uraditi za drugaricu? Neka je veoma pohlepna. Hajde, skidaj se. Ostalo je još malo. Konačno. Op, čak i malo Nutele je ostalo u tegli. Taman za nas. Hvala puno na pomoći. Mislila sam da ću morati da živim sa teglom na ruci. Ostalo mi je. Kit, šta sediš? Otvare se. Ne, sviđa mi se miris. O, ne. Unutra me čeka pače gadnog i smrdljivog sira. Devojke, to je iznad moje snage. Mislim da ćemo ti, Julia, pomoći. Naravno, pomoći ćemo ti da staviš sir u usta. Jau, ne, ne. Nije mi dobro. Devojke, to je bilo odvratno. Za malo nisam povratila. Julie, a šta je u tvom sefu? Da, i mene baš zanima. Ogo, to je izlaz. Napokon smo slo... Joj, gde smo mi? Hey, Mike, hajde otvori sef. E, pa ne, Kate, hajde bolje ti. Zašto ja prva? Baš ste neodlučni. U redu, ja ću biti prva. Da vidimo šta je to. O ne, kakve gadne pileće šape. Hoćete možda da probate? Neka hvala, Mia, jedi. Baš ste zli. Uj, to je odvratno. Ajoj, povratit ću. Koliko ih ima više? O ne, stvarno ću povratiti. Moram da izađem. Ćao, čao, Mia. Pa, Kate, sad je tačno tvoj red. Wow, kakva lepa tortica. Super, blago tebi. Ukus ove torte je još bolji nego izgled. U redu, sad ću je lepo iseći nožićem. Lepota. I meni se jede torta. Da, imam ideju. Hej, lepotice, tako si slatka, baš kao tvoja torta. Jao, baš ti hvala. Hoćeš li mene častiti tortom? Ej, šta radite ovdje? Eto ti, Mike. Hajde, a sad otvori svoj sef, brzo. U redu, u redu. Pitam se šta je tamo. Neka čudna flašica. Ne gledaj u nas, mi nemamo pojma. U redu, probat ću. Ukus je baš čudan. Da li osjećaš nešto? Ne razumem, popit ću sve pa ću vam reći. Wow, osjećam puno snage. Kakva čudna lice imaju. Super, ja sam najjači. Imam puno energije. Moram da idem. Da, najbolji sam. Mogu da trčim tako brzo. Nikome ne može stići. Svaka mi čast. Super! Oh, kakav cool koktel pije ova lepotica. I ja sam žedan. Joj, baterija mi se prazni. Što? Gde je nestao moj koktel? Uf, vratio sam se. I smislio sam dobar prank za njih. Znam kako da te učinim još lepšom, Kate. Da, savršeno. Ne smem dozvoliti da tako dobra torta propadne. Moram je pojesti. Joj, baš je ukusna. Obožavam slatko. Ne mogu da se zaustavim. Njom, njom, njom. O da, bilo mi je baš lepo.
Opa, mie neomiljene pileće noge. Mislim da će biti oduševljena. Da, i još nešto. Op, to je to. What? O, šta se desilo? Fuj, odvratno. Mike, pazi se, gotov si. O ne, moram da idem. Šta? Odakle mi brkovi? U stvari, to je smešno. Mike, to uša zdravo? Eto ti. Ej, zašto? Jadni Mike, dođi da te zagrlim. Šta? Šta to radite? Šta je u mom sefu? Ništa se ne čuje. Nije mi jasno. Hoću da budem prvi. O ne. Gomila kiselih limuna. Ne, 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 neću ih jesti. Ti si kukavica, Mike. Nisam. Dokazaću ti. Fuj, gadno. Uf, sigurno mu je jako kiselo. Jeste, mnogo. O ne. Iskrivilo mi se lice. Da si video sebe, Mike. Hajde, Mia, otvori sad ti sef. Wow, to je ogroman popit u obliku srca. Blago meni. To je super. Hej, Mia, probudi se. Da, izgubili smo je. Hajde, Kate, sad ti. Šta mene čeka? Jau, šta je to? Nemam pojma. Sad ću da otvorim. Knjiga? A iz knjige dolazi neka magična svetlost. Šta je to? O ne. Čija je to ruka? Kako strašno. Gledaj, tamo je oko. U ruci. Joj, nije mi dobro. To je moja omiljena igračka. Hej, zašto mi smetaš? Ne diraj moj pop-it. Neću ti ga dati. Pocepao si ga. Nagrabao si. Sad ću te ja naučiti pameti. Eto ti. Eto još. Tako ti i treba, čudovište. Šta? Nema nikog. Uf, to je bilo moćno, Mia. Svaka čast. Da, bravo, Mia. Spasila si nas sve. Pa da, ko bi sumnjao, ja sam najjača. U redu, hajde da odlučimo ko će biti prvi. To, pobedila sam. O ne, to je gadni morski kupus. Izgleda grozno. Fuj, kako to jede? Ne, neću to više jesti. Misliš da ćeš se izvući? E pa ne. Ne. Ej, dosta, molim te. Mia, prestani. Jadna Kate. U redu, vreme je da otvorim svoj sef. Wow, to je kokos. Tako je cool. Ali, kako da ga otvorim? Juj, boli me. Mia, baš si smotana. Moram da ga otvorim. Neće. Da si videla svoju facu. U redu, šta je kod mene? What? Daljinski, ali od čega je? Ojuj, kako boli. Šta si uradio, Mike? Pritisnuću ovo dugme. Wow! Ej, šta to radiš? Mike, gotov si? Ne mrdaj. To, ukočila se. To je baš smešno. U redu, dosta ti je bilo. Šta se dešava? Ne razumem. Hajde, Mike, pritisni dugme. Ovo se može beskrajno gledati. Daljinski je kod mene, osvetit ću ti se. Jesi li zadovoljan, Mike? Opa, šta to vidi? Ne, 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 ne radi to, Mia. Hajde, hajde, jedi svoj kupus, Kate. Joj, kako gadno.
povratiću. Odvratno. To je baš zabavno. Sviđa mi se. Mija, dosta. Daj mi taj daljinski. E pa ne, ništa ti neću dati. Jao, ispustili smo ga. O, moj kokos je pukao. Uf, konačno. Dajte mi moj daljinski. Šta? Ne radi. Wow, moj super kokos. Konačno ga mogu probati. Koji bi sef hteo da otvoriš ti? Piši u komentarima. I ne zaboravi da subscribe-uješ naš kanal i da pritisneš zvonce da ništa ne propustiš.